Ljupka, pa gde si? Jel ti tu šef, a? A tu, ajde, daj mi da čujemo, ajde. Ajde, čujemo se. Ajde. Lio, brate, šta ima? Ma ne zovem te zbog duga, šta ti je, bre, opušteno, ne, bre. Slušaj, bre. Imamo tamo neko, da iselimo neke cigane iz neke cigan male, da, bre. Ma će damo po koju stoju i to je to, gotovo. Ma da, bre, pravim, znaš kakav hotel? Spa. Izvinjavam se. Spa, imamo viski, šampanjac, sve. Ma ludilo, da, bre. Slušaj, dovedeš ženu, u stvari, ko će ti moj žena, bre? Slušaj, naći će ovo mnogo bolje, ma da. Da, tako, ajde, čujemo se, ajde, ljubim te, ćao. Ćao, šta je bilo, šta hoćeš? Evo, upravo gledam po ugovorima. Mi nismo dobili dozvolu ni za rušenje, ni za gradnju. Ajde, daj mi to da vidim, ajde. Ma ajde. Ma ne, bre, nemamo ništa od toga, to je još od prošle godine. Pa na datumu piše to je ovaj mesec. Ma evo ti, bre, piše prošla godina, bre, to je to, kraj. Ovog meseca smo poslali zahtev i stiglo nam je da nije odobren. Ne smaraj me više. Ružice. Da, šefe. Ajde, molim te, pozovi ovog, kako se zove, bre, bio je prošlog meseca onaj, Ubutavčević, da njega. Da, šefe, A ti slušaj. Halo. Milice! Pa je li ti šef tu? Nije? Šteta, moj šef je želeo nešto s njim da obavim. Nema veze. Ajde da se mi lepo vidimo u subotu, imam svašta da ti pričam. Sve sređeno, šefe. Odlično, bravo. Eto, čuo si, nemaš više šta ovde da tražiš, ajde izađi napolje. Pa mislim, šta je sređeno? Ljudi žive u tim zgradama. Ajde izađi, molim te, to nisu ljudi, ajde izađi. Ljudi nemaju gde da žive. Ružice, ajde molim te, daj mu neki bolji posao, ajde. A ja mislim da pošto ti zloupotrebljavaš očigledno svoju poziciju, za tebe bolje da čistiš WC. Ajde, pali. Odlično. Bravo, Ružice. Za spa!